Odnos Davida Dragojevića i Ane Korać privuka je pažnju svim ljubiteljima zadruge. Oni se ne odvajaju jedno od drugog, a čim se ukaže prilika, oni razmenjuju nežnosti. Upravo o Davidovom odnosu sa Anom progovorio je i njegov otac Goran Dragojević. Nemam vremena toliko da pratim, više po novinama ispratim šta se dešava. Meni se sviđa što je on vesel, nije utučen sada i neraspoložen. Sviđa mi se sada kakav je. Kada sam gledao neke stvari, zgrozio sam se. Ne znam kako je izdržao da bude normalan. Aleksandra mu je skakala po živcima. Sada je onakav kakav jeste, rekao je Davidov otac. Na pitanje da uporedi Anu i Aleksandru, odgovorio je na sledeći način. Ana mi deluje fino, simpatične. Vidim da mu prija jako. Sasvim je drugačija slika sada. S Aleksandrom nije znao gde je. Ona mu je stalno zvocala, nabacivala nešto. Nije znao šta da radi sa njom, rekao je gospodin Goran, a zatim zaključio. Sa kojom god da je srećan, on ima moj blagoslov.